Ovde se uveliko radi, to je ona serija, da tako kažem, vaših radova oko zgrada. U kojoj fazi sve ovo, bilo je nekih zastoja, ne znam zbog čega, ali sada vidim da se uveliko radi. Zastoj je bio upravo na ovom polju gdje sada se nalazimo, kada je skinuta prethodna podloga, videlo se da je bilo potrebno izvršiti zamenu tla, s obzirom da je ovde očigledno nekada ovaj prostor služio kao deponija materijala, verovatno kada su pravljene ove zgrade. Mi to naravno nismo mogli da znamo prilikom izrade projekta, nije ni rađena geomehanika. Zbog toga je bilo potrebno izvršiti geomehaničku zamenu tla i zbog toga se čekalo, dakle, gradska uprava nije dozvolila da se radovi nastave dok se aneks ne potpiše i naravno radilo se na ovim drugim poljima, ali ovde se stajalo jedno 15 dana, ti problemi su otklonjeni, aneks odgovarajući je potpisan i kao što vidite radovi su intenzivirani. U toku vikenda i prethodnih dana su postavljeni ivičnici u celosti. Evo, trenutno se planira i priprema površina za postavljanje prekretno ploča na budućim pešačkim stazama. Ovde na ovom platovu će biti parking. Treba da prođe kišna kanalizacija koja će ujedno rešiti i problem sa odvodnjenjem atmosferske vode koji je posebno prisutan dole u onim garažama koji su ispod nivoa u odnosu na ovo gde se mi sada nalazimo. Tako da, verujem, eto, takođe se pripremaju i stope betonske za buduću novu rasvetu, inače su kablovi već postavljeni, tako da, kažem, radovi se odvijaju intenzivno, očekujemo da to sve bude nekako, nadam se, uz lepo vreme završeno do kraja sezone. Na ona dva platoa iza nas i pored između zgrada, takođe, uglavnom su ti svi pripremni radovi završeni, ivični su postavljeni, dakle, ređa se bekatom, takođe sve ove betonske površine stare koje vidite se obrađuju na potpuno novi način tim takozvanim kulir plastom, možete tamo ići u zgrada poslije da zabeležite kako to izgleda kada se to ovaj uradi, tako da zaista verujem da će ovaj prostor biti zaista jedna celina za primjer, da tako nazovemo.